Navikli ste da vam se u emisiji Vikendica svake nedelje neko javlja iz teretane Wonder Gym u Big Shopping centru. Ove nedelje sam to ja. Znam da ste navikli na Denu, ali eto, ja ću se potruditi da vam prenesem neke lepe pozitivne priče danas. Kraj mene, kako ste već navikli, Bojan Đuričin, i on će nam danas predstaviti jednu lepu priču iz sveta dečijeg fitnessa. Zdravo i dobrodošao ponovo u Vikendicu. Dobar dan, pravo je zadovoljstvo govoriti za Oštu televiziju. Danas, kako sam i najavila, treba da predstavimo dečji fitness i tu je sa nama danas dečak Bojan, koga će kasnije gledaoci videti. Prvo da popričamo malo o njegovom slučaju. Naime, on je imao jednu veliku povredu, ali evo da ja ne dužim, ti ćeš nam objasniti sve što se dešavalo i samo je bitno pre svega reći da je on u dobrom stanju i da je itekako spreman za treniranje. Tako je, tako je. Moj imenjak Bojan je nažalost imao tešku saobraćajnu nesreću prošlog aprila i zadobio je otvoren prelom leve butne kosti. Posle dve operacije i rehabilitacije u Banji Rusandi, on je povratio punu funkciju noge sa punom obimom pokreta i moj posao je bio da ga vratim u trenažni proces. Bok je danas sa nama, on će vam se pridružiti kasnije, on se sada zagreva, tako da smo, za mene ovo bio vrlo, vrlo izazovan slučaj. Prvi put sam susretao sa takim nečim, ali mislim da smo uspeli da mu pomognemo. Da li si se plašio tog celog slučaja i da li ćeš uspeti, da li ćeš u nečemu pogrešiti, šta je u stvari tu bilo najvažnije uraditi prvo? Bilo je malo, ne mogu kažem straha, ali doza rezervisanosti, da sam se ja konsultovao sa nekim mojim poznanicima, fizioterapeutima, kako ja da priđem, da li se u njegovom slučaju, da li se to poklapa sa nekim mojim razmišljanjima, međutim jeste, tako da dobro smo pripremili njegov trening. Bilo je jako bitno vratiti mobilnost i stabilnost noge, leve noge, da ona stigne desnu nogu. Takođe, obim, mišićni obim leve noge ne sme da bude niži od manji 10 do 15% od desne, tako da nam je to bio ovako prva dva, tri cilja u prvom mesecu rada sa njim. Koliko je vremena prošlo od tada? Eto, tačno mesec dana, uspeli smo da mu povećamo obime jedne i druge noge. On odgovara na moje zadatke svakodnevno sa visokim procentom uspešnosti, tako da sam ja jako zadovoljan njegovim učinkom. Evo malo da kažemo nešto više o tome. Imaš li neku preporuku, savete za roditelje? Pa, postoje mnogo, mnogo kontroverzna mišljenja i bojazni roditelja da ne puštaju decu da se bave fitnessom dok su još mali. Različite su predrasude, ne bi sada ispominjem. Međutim, eto, želeo bi da im odgonetnem par stvari. A to je da kad bi trebalo otprilike dete da, kad bi moglo da se počne se bavi fitnessom, čim postane svesno sebe, čim je ono sposobno da prati instrukcije trenera, dete komotno može da se počne se bavi fitnessom. Pogotovo zato što je fitness vrlo sličan bazičnoj grupi sportova, kao što su plivanje, atletika, gimnastika, što je vrlo preporučljivo za decu da počne se bave time, pre nekih specifičnih sportova, da li su to grupni, individualni sportovi, jer nije dobro da dete naiđe na ranu specijalizaciju. Kako da nateramo, pod znacima navoda, decu da zavole fitness? Pa uvek su tu igre. Deca treba da se igraju što duže moguće i ako sve predstavljamo na njihovom jeziku, znači na jeziku koji oni mogu da razumeju, i ako sve predstavljamo kroz igru, oni će sigurno postati zainteresovani i to će i držati. Evo za kraj, još jedno pitanje, zašto je fitness značajan za decu? Iz istih razloga zašto je fitness značajan i za odrasle, to je zbog zdravlja. Pogotovo kod dece se susrećemo sa jednom specifičnim vidom problema, a to su posturalni poremećaji. Dakle, fitness može da otkloni posturalne poremećaje koje su vrlo značajni
da dete ne odraste sa njima, jer onda posle, kasnije u nekoj životnoj dobi mogu da imaju probleme sa posturom, sa bolovima u leđima, u zglobovima. Takođe tu su i, susrećemo se sve više sa sedentarnom decom, znači deca koja nemaju toliko fizičkih aktivnosti, sve više je pojava dijabetesa kod dece, upravo izazvana nedostatkom fizičke aktivnosti, dakle imamo i taj deo, otklanjanje, eto, unapređivanje zdravstvenog statusa i otklanjanje nekih potencijalnih rizika koji mogu da se razviju i u dobi dok su još deca, a i kasnije kad odrastu. Evo, mi smo čuli tvoj slučaj, tvoju lepu priču od tvog trenera, pa da čujemo sad i tvoje utiske. Pa, meni se ovde baš se sviđa, trener mi je super, osoba je super, planiram da nastavim s ovim, dok se ne vratim na fudbal. Jesu teški trening? Pa nisu, okej su, taman, poneki. Koliko ti je trajao oporavak? Da li si ti se možda plašio na početku svega ovoga novog što te čekalo? Pa dosta dugo mi je trajalo, plašio sam se malo da mi nešto ne bude opet s nogom, ali sad je sve u redu i super. Sada se osjećaš dobro? Da, sad je u redu sve. Kad bi trebalo da se vratiš fudbalu? Pa za letnji raspust, prilike. Sad mislim, možda najvažnije što ću te pitati, da li planiraš i dalje da se baviš fitnessom i da treniraš ovde bez obzira da li ćeš se vratiti fudbalu? Pa ako se ne vratim fudbalu, verovatno da. Planiram da ostanem. Kakve su tvoje ambicije kada reč o sportu? Naporno je to i treba mnogo samopouzdanja da bi nešto uspeo u životu.